Međunarodnog dana mladih, koji će sutra biti obeležen u čitavom svetu, Kancelarija za mlade gradske uprave grada Beograda organizuje sutra u 16 časova na Trgu Republike manifestaciju Tvoj dan je tvoje delo. To je prenela informativna služba Skupštine grada Beograda ovoga jutra. Manifestaciju će otvoriti Nađa Hegel, naša svetska prvakinja na 200 metara prsno, sa bratom Sebastianom, svojim trenerom, jer oni predstavljaju najbolji primer mladih ljudi koji su sopstvenim radom i upornošću postigli vrhunske rezultate i velika dela. Tema dana biće aktivizam mladih, a mi ćemo i danas posle vesti u podne pričati o akcijama projekta Dance for Life, koji će danas i sutra sprovoditi svoje akcije, a i sada ćemo o mladima. Međunarodna studentska nedelja u Beogradu je u toku, a pod kojim motom se održava, koliko studenta okuplja i koje edukativne, a koje zabavne sadržaje nudi mladima, čućemo od gospođice Maje Radak, PR-a ove Međunarodne studentske nedelje u Beogradu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. I evo, već je sve počelo, volim kada nešto ne pričamo samo u najavi, već možete i da nam kažete kako je bilo. Dakle, Međunarodna nedelja je počela u nedelju. Jeste, znači počela u nedelju, pristiglo otprilike oko 200 studenta, to je 150 studenta iz Evrope i 50 je došlo iz Srbije. Juče smo imali svečano otvaranje u Skupštini grada u 16 časova, gospođa Radmila Hrostanović je otvorila tu manifestaciju, tako da studenti su sada tu, trenutno su na radionicama, pošto je raspoređene su 10 različitih radionica koje obrađuju opet različite teme od medije, ekonomije, društva, aktivizma mladih i slično. Znači oni su trenutno na radionicama, popodne recimo imamo nacionalno veče u Skadarli, to je večeras, a sutra baš kada ste pričali o Međunarodnom danu mladih imamo jednu jako specifičnu interesantnu manifestaciju koja se zove Sajam država i održava se sutra u 6 sati u dvorištu rektorata. To će da bude jako interesantno i jako neobična pojava na ovim našim prostorima. Znači, pošto imamo 200 studenta koji potiču iz 42 zemlje, predstavnici svake od tih zemalja će imati improvizovane štandove i na tim štandovima će oni moći da predstave svoje nacionalne obeležja. Inače, manifestacija je otvorena za celokupnu srpsku javnost, tako da kogod hoće može sutra da nam se pridruži i da vidi tu jednu jako interesantnu manifestaciju. Mnogo je toga, mi ćemo kroz priču malo da i da razradimo i za kraj još jednom da pozovemo ljude da dođu rektora, to će to biti otvoreno, moći ćemo da se svi upoznamo sa kulturom. Svi će moći da se upoznamo, svi će moći da pristupamo, mi će to jako, jako lepo i posle toga se čak nastavlja jedna karaoke žurka, tako da eto, tu će biti jako interesantno. Lepo, ako sad ne upoznamo svet u ovoj godini, mislim i na univerzijadu i na sve događaje koje smo imali, mislim da nikada nećemo, i kroz kulturu, običaje, i kroz hranu i piće, jer nekako to uvek ide jedno uz drugo. Svako donosi svoje. Nadam se da ćemo mi biti dobri domaćini. Jeste zadovoljni načinom na koji su oni smešteni, kako se odvija? Da, znači oni su smešteni u tom učeničkom domu Jelice Milovanović i u principu jako su lepo smešteni, do sada su jako lepo prihvatili, svi su vrlo raspoloženi, žele da obilaze Beograd, da osim znači tog edukativnog dela jako su ovako raspoloženi, posle toga ne znam, obilaze Kalemegdan i tako i dosta su zainteresovani da ih sprovodimo po gradu i mislim da će to da bude jako lepo. Mi se trudimo da ih na najbolji mogući način ugostimo, da im predstavimo Beograd, našu kulturu, običaje i mi nadamo se da će biti zadovoljni, da će otići svojim kućama sa jednom lepom slikom u našem gradu. Jel nije slučajno što je nedelja baš u nedelji kada imamo i taj dan mladih sveta? Nije, mi smo naravno, mislim da simbolika očigledno Međunarodni dan mladih i 200 mladih ljudi na Međunarodnoj studentskoj nedelji u Beogradu, mislim da će to bude jako lepa manifestacija i zaista bi bilo dobro da što više ljudi dođe da učestvuju u tome i da posmatrate različite nacionalne kulture, ali eto jednostavno ako godinama nismo mogli da idemo napolje i da vidimo sve to, mi se nadamo da eto, sve će ovog puta doći kod nas. Kako ste ih selektovali? Jesu oni birali Beograd ili iz kojih sfera oni dolaze, sa različitih fakulteta? Da, dolaze sa različitih fakulteta, znači imali smo u procesu selekcije čak 600 aplikacija, mi ove godine imamo jednostavno mogućnosti da prihvatimo samo njih 200, znači jednostavno uslov jedini je bio da su fluentni na engleskom jeziku s obzirom da je engleski zvaničan jezik festivala i trudili smo se da eto bude zastupljeno što više zemalja. Ove godine prvi put imamo podjednak odnos ljudi iz zapadne Evrope i istočne Evrope, do sada su to uglavnom bili ljudi iz bivših zemalja Sovjetskog saveza i SFRJ-a, ove godine ih imamo podjednako, znači imamo dosta Španaca, Engleza i tako jako interesantno vidjeti sve te ljude na istom mestu. Imamo znači ljudi iz sveta koji nisu iz Evrope, ali studiraju na evropskim univerzitetima, što nam je eto jedini kriterijum bio da su studenti na evropskim univerzitetima. Lepo, zbog ipak dobrog i boljeg imidža koji sada imamo u svetu, mislim da vam više nije misija da im razbijate predrasude, već da ovde zaista nešto i nauče
uče Da, i da da. uživaju i jednostavno da provedu jednu lepu nedelju. Sad da krenemo od edukativnog dela, šta će moći da nauče? Pravni fakultet je neka, jel da, baza? Pravni fakultet što se tiče tih otvorenih predavanja, znači juče smo imali predavanje koje je govorilo o tom putu koji su evropske države prešlo od pada Berlinskog zida, pa do danas, znači od komunističkih do današnjih demokratskih država. I bilo je jako lepo predavanje, profesor sa univerziteta u Huddersfieldu ga držao, bilo je baš jako interesantno. Bilo posjećeno ili čekaju zabavni deo? Pa bilo je posjećeno, mi smo se čak iznenadili, mi smo s obzirom da je taj deo fakultativni, ova radionice su, da kažemo, obavezne, ovo je fakultativno, ali mogu reći da je veliki broj njih prisustvovao i mislim da su bili jako zadovoljni tim predavanjem. A danas imamo isto na Pravnom fakultetu u 16 časova, takođe otvoreno za javno, znači kogod hoće može da prisustvuje. Drže ga predstavnici anti-trafficking centra i govori o borbi protiv nasilja u porodici. Mislim da je to jako interesantno predavanje i da je to tema koja je to i dan danas nažalost aktualna. I tako da to će biti jako lepo. Sad u petak imamo panel diskusiju, ona je u Narodnoj banci Srbije u velikoj sali i nosi naziv Izazov promena, mladi, globalna ekonomska kriza. Ne moram uopšte da govorim koliko je to tema aktualna. Je to da tema ove nedelje, međunarodne, ovogodišnje, pošto je ta kriza nekako odrazila se od kulture, ne samo na ekonomiju, već i na ostale sfere. Šta je neka tema i šta mlade najviše trenutno boli? Pa baš zato, znači, ta naša panel diskusija nosi taj naziv mladi, globalna ekonomska kriza, zato što jednostavno danas u okviru globalne ekonomske krize postoji, znači, problem zapošljavanja, svi to znamo, a s obzirom da većina tih mladih ljudi završava fakultete ili pri kraju fakulteta, naravno njihov osnovni problem je gde će se i kako zaposliti, tako da smo se trudili da taj neki aspekt njihove budućnosti bolje uključimo u to, znači kako će se zapošljavati, kako će teći ta neka njihova profesionalna budućnost i naravno kako će moći da se ostvari na tom nekom ličnom planu, da putuju, da se obogate kao ličnosti i sve to, znači zaista smo se trudili da mladi budu u fokusu i problemi sa kojima se oni trenutno suočavaju, tako da i to će biti jedno jako lepo dešavanje koje treba posjetiti, naravno, koje je raspoložen za to. Lepo. Pre nego što još jednom podsjetimo na ovo ipak ključno i kako ste rekli najznačajnije dešavanje vezano za zabavni deo, da samo pomenemo radionice, rekli ste 10 radionica i za kraj manifestacije šansa da se na neki način predstave svojom prezentacijom i rezultatima. To je znači u nedelju, tačnije 15. u subotu, u Domu omladine i znači u 16 časova počinje i tu će, pošto tih 10 radionica, znači oni imaju predavanja i imaju taj neki interaktivan rad, oni će napraviti neke završne prezentacije i na taj način će celokupnoj javnosti predstaviti šta su zapravo oni radili tih nedelju dana, šta su naučili u Beogradu, šta su razmijenili. Ko su im moderatori? Moderatori, pa imamo, znači, sve te radionice smo outsourcovali nekim organizacijama, tako da recimo, evo, ekonomsku radionicu realizuje časopis Monopolist, onda imamo klub Alfbach Medica, oni su austrijska organizacija koji realizuje radionicu zdravstvo, Zelena omladina Srbije realizuje zaštitu životne sredine, tako da uglavnom smo se trudili da te neke organizacije koje su stručne u tim nekim oblastima da realizuju te radionice, da jednostavno to bude na što višem nivou urađeno. Koliko ste to se organizovali? Evo vidim, povezali se i domaće i strane ovde predstavnike i ko uopšte organizuje čitavu priču? Organizuje, znači, studentska omladinska organizacija Svetski omladinski talas. To je potpuno neprofitna, nevladina organizacija. Mi se trudimo, znači već 4-5 mjeseci se trudimo da organizujemo to na što je moguće boljem nivou. Mi imamo naravno partnerske organizacije, to su Savez studenata Beograda, Studentska unija Srbije, Pravni fakultet, Elektrotehnički fakultet. Znači, trudili smo se da maksimalno povežemo te omladinske nevladine organizacije i da sve to podignemo samim tim na što viši nivo i da jednostavno uključimo što više mladih, baš to što ste pričali o aktivizmu mladih, da ih što više aktiviramo i posteknemo na neki aktivizam. Tako je, da ne ostane sve samo na teoriji, nego da to pređe u praksu, ali ipak mora da krene od nečega i nekako baš ovih dana jeste taj 12. avgust, dan mladih, ali treba tu pričati i govoriti cele godine i raditi. Sad kad se zabavlja nacionalno veče? Nacionalno veče je večeras, znači u Skadarliji počinje i nadamo se, Skadarlija je naravno nezaobilazni deo Beograda i nadamo se da će uživati večeras. To je isto bio fakultativni deo, znači ko želi mogu da prisustvuje, ali kad smo spomenuli nacionalno veče u Skadarliji, svi su odmah rekli da žele da mu prisustvuju. Samo bih htjela da napomenem, znači bez obzira na svu pomoć tih nevladinih organizacija koje imamo, Međunarodna studentska nedelja u Beogradu se realizuje uz pomoć Ministarstva omladine i sporta i Agencije za saradnju sa nevladinim organizacijama i Evropsku harmonizaciju, a i patron festivala generalni sekretar Saveta Evrope Terry Davis, tako da eto imali smo podršku i tih nekih visokih evropskih institucija. Lepo. Uživajte, dakle, naučite nešto, pošaljite poruke i dođite nam ponovo. Ovo jeste tradicija, je li tako? Jeste, ovo je treće godine.
treća godina za redom i vidjet ćemo se i u buduće i možda i preko godine kad imate nešto važno da saopštite. Evo, hvala na ovoj lepoj priči i naravno svi smo pozvani koji se osjećamo mladima, koji smo mladi, da dođemo, prisustvujemo, čuli smo gde će se dešavati ovaj zabavni deo, a možete i na edukativni i na pravni fakultet, zašto da ne?